Zapjevaj. Nisam ništa jeo već 8 sati, kaj da kupim za jesti. Imam 10 kuna. Kupi pizzu kalsone i onda pola ti, ja? To sam već pojeo jedno. Ajde još jedno, ali pola ti, ja? Ne, burek možemo. Ali ja, ne, daj burek. Luka, daj pizzu kalsone, ja nisam niš jeo. Zatvorena. Sreće, svaki put kad snimamo, zakasnimo. Na bus, u second hand, u mlinar. Ništa, ono. Bruni rođendan. Da. Sretan rođendan. Hvala. Bruno Nata mi je veći youtuber. Ne, poslije ćemo opet youtuberi. Ovo je druga sezona. Moraš nečim početi. A gledaj, moraš i s nečim nastaviti, jel? Moraš nečim završiti. Moraš nečim završiti. Tako je ruku miču. Znači, bio sam kod frizera danas. Ja sjedim do prozora, mene frizira, by the way, prezgodna Spličanka. Pored mene sjedi neka ženska, ona farbala kosu, ona radi za tu novinarsku agenciju nešto. Kaže mi da moram u modeliranje ići, kao da napravim Instagram profil, da skupim followere, da će mi ona srediti fotografe, da će mi pomoći da počnem film. Napravi ono ko Michael Scott. Pravi neke poze, ajde. Ne znam ti ja to Naučili? A ne znam ti ja to raditi. Zguri se usta challenge. U nezgodno su vrijeme došle. Ti ste Turke. Dobar dan. Nju na video poziv Luka zvao danas i neće mi se javiti. Video poziv. Na Whatsapp, 100%. Znaš da smo počeli YouTube kanal. Ne znam više šta mi. Ja nisam to prije onak 3 godine počela. A kaj ti misliš o moje frizuri? Je bolje ovak i ovak stara? Bolje ti onak bilo. Ovak sam si zgodniji nekako. Glasni moraš pričati. Ovak sam si zgodniji nekako. Zakaj si ti uvijek tak bahat na videu? Nisam. Onak Nisam dobar. bahat! Odbi puš na miru! Sad idemo na Hrvatsko narodno kazalište. Već nas čeka, ja mislim, sigurno 15-20 minuta. Jesam, pa ja nisam baš normalan, ali jesam. Kaj rade, lijepo, snimije kaj rade. Nisam skužila. Miki! Pravi su gluhi, je. Daj se zaderi na glasnike, možeš Miki. Miki će biti vatrogasac. Sad neće možeš Treba mi za frulu. Bog mama. Bog mama. Evo, kuri. Treba mi vodi. Bunec, Spider-Man. Ti moraš početi gledati Breaking Bad, znači Rekao sam ti. idem go raš ti odustao. Rekao sam. Nisam odustao. Ne, nisi. Si gledao prvu sezonu, on meni kako to dosadno. Nije istina uopće. Ja sam rekao da je pre dobro na 5. Ali se! A nisam žičan. Miki, ješ para? Nemam ništa. A možeš mi ti kupiti. What is your name? Your name. I onda mu kaže Osas. Gdje li ćemo sjesti? Ne. Jako, nemam pizza pesto. Ti si uljubio. Tam prim na klub. Ko je? Pokraj onog drva. Smo bili prije škole, da. I gdje je ona sad? U Njemačkoj. Da, to je ta, zapravo da. Šta će tvoja mama misliti o tebi, Šta će moja mama misliti o meni? U montaži. Au. Jako, jel se osudit? Daj neko unutra. Ma ne, mi se stari Ko je unutra? U sredu na večer. Pozvoni. Ding dong! Ne nego ćeš fakat početi, zajedno ćemo početi djeci. Ko ima strana lista? Ja imaš ti. Ja nemam. A hoćemo ti ja skupalo? Ja nemam. Tobom. Daj idemo ti ja. Ajde. A kak se Šta će znaš? biti? Evo ga, vraću ću flešat, ti snimam. Početi nekaj unutra. Smrdi. Evo kako. Fuj, fakat smrdi. Odi ti pomirišat. Nemam flash. Odi uzmi od Mikija. Zatvorit ću tebe. A da, sjetimo. Ti poznate pa. Jesam. I možeš da si fotograf. Da. 100%. 100%.
俺は最強だ。埼玉埼玉様。どこの誰だお前は。どういうのどういう